Druga redovna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi sprovedena u sali Crnog krsta Šid protekla je po planu uz veoma dobar odziv davalaca tečnosti koja život znači. Ipak, i pored prikupljene značajne količine jedinica krvi, ostaje poziv stanovništvu za naredne akcije kako bi se smanjene zalihe svih krvnih grupa nadoknadile. Svaka akcija u Šidu bude veoma uspešna, što je jako bitno u ovo vreme smanjenih zaliha krvi, tako da bih ovu priliku iskoristio da apelujem na sve građane dobre volje da se odazovu na naše akcije. Smanje su rezerve pre svega A i nulte grupe sa naglaskom na RH negativne, ali svaka krvna grupa je dobro došla. U ovo vreme mogu da građani koji žele daju krv, ako se nalaze u Novom Sadu ili okolini, mogu da daju krv u našem zavodu koji se nalazi u adresi Hajduk Veljkova 9a svaki radni dan od 7 do 19 časova i prvo subotu u mesecu je radna od 8 do 12 časova, a u nedeljnom planu naših akcija širom gradova i mesta u Vojvodini mogu da se interesuju na sajtu Budi davalac krvi ili da nazovu naš zavod i da se interesuju. Današnjoj akciji odazvalo se ukupno 64 lica, od kojih je 60 pristupilo davalaštvu. Svoju humanost iskazalo je 13 žena, dok je 8 osoba krv dalo po prvi put. Među njima je i Danica Aničić iz Berkasova. Samo taj pomisao da mogu nekome da pomognem, meni srce čini znači velikim i puno mi znači zaista. Jer uvek nastojim i želim da pomognem. Na bilo koji način, ovo je stvarno velika stvar. Naredna akcija davanja krvi koju sprovode Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Šid najavljena je za 27. mart.